na jednom ste rekli da obavezno branite ulogu koju igrate, pa makar bila recimo i negativna. Pa me zanima da li to znači da glumac uopšte i ne prihvata ulogu koju ne može da brani ili je brani automatski zbog toga što igra? Ja ću vam reći da bi mogla da odigram jedan lik i da vi verujete tom liku, da je on takav kakav je. Ja moram da otkrijem sve njegove dimenzije. Ne moram ja da se slažem taman posle, da se slažem ako igram neku užasnu osobu, ali ja moram da znam šta su tajne te osobe. Njeni motivi. Ja moram da znam njeno biće. I ja kad uđem u to biće, ja za taj sat ili dva moram da postanem to biće. Razumete? Jer ne znači da ja kao glumac branim to, ali da biste vi verovali onome što ja igram, da biste vi verovali, ajde, da kažem, da je taj lik zao, ja moram tako da ga branim, da vi verujete da je to živo biće koje u sebi nosi mrak. Znate? Ne smem ja da imam, da ja kažem, uf, kako je on grozan, ja ga mrzim, ja neću. Ne, ja ako prihvatim, za mene je, ja sam profesionalac i za mene je izazov da radim kompleksan lik. To znači, onaj lik koji je pisac napisao tako kompleksno da ja moram mnogo da tragam za njim. Da ja moram da otkrivam mnoge tajne i ja sam zapravo kao istraživači. Ulazim u džunglu i ne znam šta me čeka. I istražujem i otkrivam. I sad ja tu mogu da otkrijem mnogo stvari. Mogu da otkrijem mnogo strašnih i opasnih stvari. A mogu da otkrijem i mnogo interesantnih stvari. Mnogo tajni. Mnogo i nečega što niko još ne zna. Možda. Zlažete da je nekako najteže glumiti između redova, ono nešto neuhvatljivo, da tako kažem, ono što bi se recimo našlo u didaskalijama? Mislite da je to teško? Pa šta ja... Znate kako, ja prvo normalno pročitam to delo. Pročitam, steknem izvesnu impresiju o celom delu i steknem utisak o liku koji treba da igram. Onda saslušam reditelja koji sve nas i sve ono što čini jednu predstavu treba da objedini, da bi ta predstava mogla da živi. I kada ja sve to saznam i kada još malo pročeprkam po piscu, po njegovim drugim delima, da ja malo vidim i otkrijem još šta čemu on teži, šta je on i šta bi mi on iz svojih drugih dela mogao da pomogne da ja otkrijem onome što je moje, što je moj zadatak u mom liku, onda ja počnem da tražim malo po sebi da li ima negde nečega što ja već znam, a što je pisac napisao, a da ja već znam, da ja već prepoznajem u sebi, u ljudima, oko mene, u nečemu što sam negde videla. Pokušavam prvo da vidim šta postoji u nekom mom fundusu, znate, u nekom mom skrivenom kovčegu od svega toga. Pa onda pokušavam opet da pravim neke analize, da tražim psihologiju, razloge, uzroke, da tražim sve ono što bi moglo da mi pomogne da to postane opipljiva osoba. Tek onda, kad postane za mene fizički opipljiva osoba, ja mogu da je igram. Onda sam to za ta dva sata ja. Ja to onda mogu ja da budem. Ako ja osetim svim svojim bićem lik koji igram, ako je to star čovek, a ja ga osetim svim svojim bićem, ja mogu da budem star. Ali isto tako možete biti i oliva. Mogu da budem i oliva. Opet da. To je bilo jedno veliko zadovoljstvo i radost. Ja volim crtene filmove.
i radujem im se kao dete. I kako moja ćerka Ivana kaže: mama, u crtanim filmovima život je beskrajan i sve je besmrtno. Vi znate kako ono Tom i Jerry kad se posveđaju, kad im se ono zubi se svi polome, u sledećem kadru zubi su svi tu. Ili padaju, recimo, pa dok ne ukapiraju da su otišli van terena. Ništa, život je besmrtan. I bilo je lepo raditi sa divnim Mićom Tatićem i sa ostalim mojim kolegama koji su radili crtane filmove. I uvek smo se dosta lepo zabavili i eto, volela sam to. Nisam htela to ranije da vam govorim, ali sada hoću sve da kažem. Kada sam ostala udovica od prvog muža, pokojnik je navaljivao na mene. Darka. Ja mu kažem: kako to možeš, mato? Pa mi smo bliski rod. A znate li šta je on meni odgovorio? Što? Ma idi bre, Sarka, kakav bliski rod, ti si meni deveta rupa na svirali. Ja? Deveta rupa? Ne, to je već uvreda. Jednom prilikom ste na pitanje da li ste srećni rekli da spadate u ljude koji vole da daju drugima i dajući drugima dobijaju mnogo. Pa istina. To je apsolutna istina. Ja se držim toga i celog života sam se držala toga i to me je zaista činilo srećno. Ja imam utisak da, eto, vi u okviru svoje porodice, kao što ste govorili da je porodica s kojoj ste vi potekli bila tako harmonična, da u vašoj porodici zaista sve štima i da ste međusobno najbolji prijatelji, vas troje u stvari. Pa, normalno, mislim, živimo zajedno, Gordon i ja smo se odlučili jedno za drugo i normalno je, Iva je naše dete i sigurno da postoji ljubav i poštovanje i razumevanje i onda kada ne ide sve baš najbolje, da se pomogne onom drugom, da se čovek uvek nađe onom drugom. Da je tu sa svom svojom ljubavlju i sa svim razumevanjem. I to olakšava ceo život. Znam da volite da šetate, recimo, kroz grad. Pa da. Pa volim da šetam i volim mnogo da idem u prirodu. I to me ovako, to mi mnogo znači. Imamo neku kuću van grada i kad god imamo slobodno vremena, svi volimo da odemo tamo. I ta veza sa prirodom, to je nešto fantastično što... Nažalost, ljudi koji žive u gradu su u velikoj meri izgubili. To je tako nešto što je, ja mislim, najprirodnije. Živeti sa biljkama, sa životinjama, znate, sa nebom i sa zemljom tom i sa vodama. A nekako ste u gradu lišeni toga. I strašno je sve nekako dehumanizovano. Ali dobro. Da su ljudi upravo zbog toga što su izgubili kontakt sa prirodom postali tako jedni prema drugima nepravedni, zli. Ne, pa ja to ne znam zašto su ljudi jedni prema drugima takvi kakvi su. To je nešto drugo i od vajkada. Ali mislim da bi sigurno ljudima mnogo značilo da su u većem kontaktu sa prirodom nego što jesu i nego što organizacija naših gradova to dozvoljava.